da, uzet će nam neko. Ajmo odmah pones piva ta. Mi tamo uzmemo mi piva na žurku. Stavimo i pijemo. A da? Ma di god oćemo, stavimo sa strane negdje. Uzmi bogate. Pa šta nisam? Pa kaži mi ko je čistio, šta je problem? Mićo. Ko je čistio dobro? Šta? Pa nije vas dvacije čistili ljudi, imaš... Ja sam čistio dvorić. Ma mršta se u pičku materno tamo. Šta je? Dejane! Ko je tuđe to? Deki! Neka malo, nek uđe vazduh, hajde. Ali lupa neki pas, jel to se pas posla. Ajde Sale, ti ovako malo jače spustiti. Hoćeš da spustiš? O, sam te pitam jebuti. Drugarski. Ja sam tebi odmah rekao... Bravo vrijeme. Dalila, Danilo, ko ću se zuđeti? Mi smo. Ti je ništa važno. Ja sam zaboravao vas. Ja čekaj, gledaj. Stara majka kuka, svaka bi fukara da ubije Luka. Oho. Mamo vam je. E, ko je čistio? Jedan, dva. Laže, Fran, niste ni čistio. Kolin! Ko nije čistio? Ko nije čistio? Što mi nema ništa Franu da daš, laže, ništa nije čistio. Nema Jaracu kazino čistio. Znaš ti koliko Miđu boli uvo ko je čistio? Davat će ga ovako ko hoćeš, kada? Alo! Šta je? Ljudi, pisina! Dragi zadrugari, vreme da počne žurka, mi vam šaljemo novac za provod. Vođa će nakon čitavog pisma jedno peno od vas deliti novac budući koji će dobiti 100, kod 200, kod 300 eura. I gleda si veliki šef, mora vidjeti kod zadrugara dobio koliko novca. Niko ne može napustiti sastav sve dok ono ne podijeli. Na žur će biti hrane pića, ćete se možda što da plati koje prije. Napominjamo da je strogo zabrano iznositi hranu iz kazina. Na žur će biti i hrane pića, ćete sve što želite da pojedete, popijete i prokaskate morati da... Šta? Tako je. Uživajte, lijepo sprovedite, pozdrav veliki šta to? Baci vas, molim. Pošto ste me kritikovali, sad ćemo da napravimo cirkus, Adrian. Da, da. Vi ste veliki borci za novac. Ko je čistio? Ja. Tako, polako. Koliko je ovo? Dva, šest ima tri. Dalje, ko je čistio? Dalje, ko je čistio? Sandra, dalje. Kada? Nevena. Ana. Polako. Jebo se kazinu, kada čistio sve ću jemu. Stani, Đole. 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 Polako. Ko je dobio mali budžet prošli? Ja. Ko je dobio mali budžet? Ja. Ja što sam danas dizu klupa? Ana, mali budžet. Ja mali budžet. Čobi, a ja sam dizu klupe. I ovo sam mali. Ko je dobio? Ti džedan. I ja sam mali. Daj meni čomi ti idem dozvam. Samo mali ostaje. Šta ti misliš, šta? Šta sam mislila, pa... O, mali, možda ti mali ovaj... Šta ima ja u bitnu pičku materu? Filipu. Evo Filipu, ponesi pičku.
Hvala, ajmo dalje, dalje. Dalje, dalje. Što želim dobiti? Dobiti. Dobiti ljudi. Ko nije dobio? Koliko je ovo? Nećemo se zaboraviti na ovu ekipu. Nema dešta. Nema konji, nema. Nema čini se što se sto dinara. Daj, za mene i kare. Daj, ne bitu, daj. Šta je ovo, sto? Krle, uzao sam za tebi kare. Krle, sam se bilo. Daj vam još jednu, tvoj budžet mi daj. Ja se ušao. Ko si ti? Ko nije dobio? Ko nije dobio? Ja nisam dobio. Izvin, Tanja. I didn't take a budget, my man. Dva, mene, ja Milica, dva. Dva mala, dva mala, daj. Hvala. Molim, koliko ima? Šta ja Beradića? Jel ovo 100 dinara? Čekaj. Pa vidiš koliko ima tu. Šta ćeš joj, pa nije Mićo? Vidiš koliko ima ovdje. Jesam slobodan, Mićo. Hvala, lepo, prijatno. Ja sam čistio kazine, kura. Čijenja. Ovdje ima 200 majmune, jedna majmunski. Šta kažeš? Ja mu dao sinu štricu, jeba ću sada matur pičkom. Sad ćemo ovo neki sada. Izvod. Evo ovako. Što, koja je to svinja? Ja mu dao 100 dinara sinu. Što, koja je to svinja? Evo ovako ga svinja.